taj projekat već radimo godinu dana, ako ne i duže. Dakle, morat će da se usklade i projekti građevinski sa mašinskim, sa elektroinstalacijama. Projekat jeste složen. Dogovoreno je krajem februara, dakle u zadnjoj nedelji februara, da održimo prezentaciju projekta kako bi korisnik mogao da vidi i da da svoje sugestije dodatne. Pa planiramo posle toga, dakle, da šaljemo kompletnu projektnu dokumentaciju u Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima na usvajanje, potom i raspisivanje javne nabavke, što se nadam da ćemo, dakle, javnu nabavku imati raspisanu na vreme kako bi mogli da počnemo radove u toku letnjeg raspusta. Koliko ste procenili da je vrednost radova? Nezahvalno je procenjivati, da kažem, vrednost radova dok ne bude kompletna projektna dokumentacija završena, ali ako vidite objekat Sveti Save gde je vrednost radova 1 000 000 evra, pretpostavljam da će se raditi o sličnoj sumi, ako ne i veći, pošto imamo specifičnu situaciju sa gimnazijom, dakle bit će drvena instalarija, radit će se specifičnija vrsta izolacije, ali je nezahvalno bilo koju sumu licitirati dok nemamo kompletnu projektnu dokumentaciju i predmeri predračno po pitanju projekta. Da li je predviđeno da se uradi i dvorište u okviru radove škole? Po pitanju gimnazije, dakle, ceo objekat se tretira. On je inače i ceo pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture, ne samo objekat škole, nego i dvorište i sokolana ili, kako već kažem, fiskulturna sala. Dakle, radit će se objekat glavne škole, radit će se fiskulturna sala i kompletno dvorište. Čak projekat dvorišta je i završen i ima tu nekih zanimljivih ideja, tako da će to zaista lepo izgledati.